I evo nas u Paraćinu. Kažu još da su stari Rimljani osnovali naselje na mestu današnjih Paraćina i nazvali ga Sarmantes, a da je Paraćin kao varoš sa trgom dobio ime po Parakinu, skeleđiji grčkog porekla. Mi smo tu da se igramo kviza. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, u ovoj sezoni, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno. I meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. E, odavde je sve vremeno Asante voleo da sedi, da uživa u prirodi i da krene, da traži takmičare, da se igra kviza. Malo Morgan, to sam samo ja, ljudi moji, ko će drugi nego, evo, Uroš je krenuo da traži nekog s kim će da porazgovara, popriča, dobije odgovore na neka pitanja, da pare. Šta da radimo? Tako da, ljudi moji, ništa, da li ćemo imati danas sreće brzo da nađemo potencijalnog takmičara, možda šampiona kviza? Ćao, majstore! Izvini, kako se zoveš ti? Ognjen. Ognjen, drago mi Ognjene, ja sam Uroš. Jesi raspoložen da si igraš možda kviza? Ne baš. Ne baš, a? Što, majstore moj, vidi, 3.000 zagarantovano. Mišla su teška pitanja? Pa onako. Nisi u fazonu, a? Jesi gledao neka štopericu? Jesi. I kako ti se čini ovako generalno kviz? Odlično. Znaš ono, prva runda, druga runda i to. Aj, vidi ovo. Ajde ja bacim, pa ako bude kruna, ti učestvuješ, ako bude pismo, nikom ništa. Može? Ajde, može. Ajde vidimo, pazi, opa. E, kruna. Majstore, moraš sad. Pa jesmo rekli? Može. Ajde, majstore, hvala ti puno, to volim da čujem. Pošto si pratio štopericu, pravila znaš, mi da krenemo odmah da tražimo pomagače. Samo ne znam da li će divna dama da nam pomogne. Da li je raspoložena divna dama? Sad ću ja doći tu do vas, dođi ti, brate. Treba nam neko, divna damo, da vas pitam, ko je nekad nešto nepotrebno kupio? Jeste nekad nešto nepotrebno kupili? Vrlo često. Vrlo često. A da li znate kako se naziva prostorija u stanu ili kući koja služi za ručavanje? Trpezarija. Tačan odgovor, trpezarija. Hvala vam mnogo na odgovoru. Sve najbolje vam želim. Prijatno, prijatno. Pa, brate, prođuš mi potencijalni pomagač. Ništa, aj vamo. Dođi, preskači, majstore, preskači. Idemo da vidimo koga ćemo još da nađemo. Dođi, jest da je lepše pored reke, ali ovde nekako ima više ljudi. Evo, gospođe, prelaze mostić. Super. Znači, čuo si koji nam je danas zadatak? Jeste. Ko je nešto nepotrebno kupio, on možda nam pomogne. Jesi ti nekad nešto kupio što ti baš i nije trebalo u tom trenutku? Daj, ja sam, toliko glupost imam. Pa mi žao da bacim posle, pa to sve ono čuvam. Ne znam ni zašto čuvam. A dobro, šta ćeš, dešava se. Dobar dan, divne dame. Da li ste možda raspoložene da nam pomognete? Trebate nam samo sekundu jednu da vas pitam da li ste nekada nešto nepotrebno kupili? Jeste, a da li znate u kom sportu se kao rekvizit koristi džak? Ja, u boksu. Tačan odgovor, pa molim lepo. Živi bile dame, čuvajte se, uživajte u divnom danu, pa se vidimo. Sve najbolje, prijatno. Odlično, odlično. Ko nam još može pomoći? Sad ćemo vidimo. Ajmo ka dole. Idemo ka crkvi. Pa da vidimo, da vidimo. Ko je to još kupio nešto što mu ne treba? Dobar dan, dobri gospodine. Jeste raspoloženi da nam pomognete? Trebate nam na sekundu. Samo da vas pitam, da li ste nekada nešto nepotrebno kupili? Nekad bilo šta što vam baš nije trebalo u tom datom trenutku. Da. Da, da li znate koga prema dečijem verovanju donose rode? Pa bebe. Bebe, tačan odgovor. Hvala vam puno. Kako se zove kuca? Jesse. Jesse, bravo Jesse. Gde si? Pa gde si Jesse? Jesse. Evo malo došli da se igramo štoperice. Ako. Pronašli smo takmičara. Ako. Vi ste nam pomogli za treće pitanje, tako da živimo ili vidimo se. Prijatno. Sjao, majstore, pa gotovo, 3.000 zagarantovana suma, vidi ovo. To je to, tri somića tvoje, ali ja ću ti odmah predati. Pazi, mi moramo da se prošetamo do štoperice, ja da proverim tvoje znanje, pa da vidimo, nadamo se da ćeš osvojiti malo veći iznos. Poćemo u rundu broj 2. Ajde. Dobrodošli, dobri moji, evo nas runda broj 2. Bukvalno za 3 minuta nam se vreme promenilo, uzeli smo kišobrane, pada kiša, pada grad i ne znam šta, živo više ne pada. Ali dobro, mi smo tu da se igramo kviza, zato što znanje ne može da čeka. Ognjene, da li si spreman? Jesi. Znači, pokisnućemo, iskisnućemo, pusti nas, vidi ovi moji dobri kamermani jadni,
šta da se radi, ajde ubrzamo da ne bi bili gola voda, tako da. Ajmo, dobri moj, da mi daš neki tačan odgovor. Pa i sad ovo. Sport pratiš? Da. Ok. Košarku? Da, da. Da? Imaš nekog omiljenog košarkaša? Pa, nemam. Dobro. A da li znaš koliko je poena vredan koš prilikom šutiranja slobodnih bacanja? Vreme sad. Da li znam? Koš. Jedan. Jedan, to tvoj konačan odgovor? Da. Da. Tačan odgovor, majstore! Jedan poen jeste! Jeste, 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 bravo! Hvala za aplauz, drugare! Gle, koji su ti ortači, vidi, i po kiši su tu da te bodre, pa to je drugarstvo pravo. Restartujemo štopericu, 20 sekundi novih za tebe tu, Ognjene. Reci mi samo, da li gledaš domaće filmove? Pa onako. Onako, a imaš možda neki omiljeni film ili omiljenog glumca? Ne. Nemaš baš. Dobro, zanima me sad da mi kažeš iz kog domaćeg filma je replika mene, ako se sete na dan bezbednosti, sete se, ako se ne sete, nikom ništa. Vreme sad. Da preskočim. Da preskočimo? Jao, nisi gledao, nisi gledao ovo, nisi gledao Batu Stojkovića, pa je moguće. Zaustavljam vreme, preskačem, reći ću ti, Balkanski špijun, kultni naš film. Znate moj, mora da gledaš Balkanski špijun, hoći. Maratonce, ko to tamo peva, kako sam sistematski uništen od idiota. Montevideo. Sve to moraš da, sve to moraš da gledaš. Ništa, hoćemo dalje? Može. Restartujemo vreme, 20 novih sekundi za tebe je tu. Pre nego što ti pročitam, pitanje broj 3, Ognjene, da nam kažeš ako želiš nešto više o sebi. Inače, ono, šteš u školu, u koju? Tehnološka. Kako, izvini? Tehnološka. Tehnološka, da, da. Izvini, molim te, kiša, pa ne mogu. Tehnološka škola, kako se zove? Tehnološka škola. A, dobro, samo tehnološka škola. Da. Izvini, ja sam mislim ima neki naziv, tipa nema, ono, nema. Dragan samo. Petrović ili šta ja znam. Nema. Okej, okay, dobro, dobro, dobro. Treniraš možda, imaš neki hobi? Pa, ništa ovako samo. Ništa spec, a? Ništa. Juriš devojčice? O, kako kad. Kako kad? Dobro, majstore, ništa. Hoćemo dalje? Može. Voliš da čitaš? Pa, da. Da. Da li znaš onda po kom nadimku je poznata družina koju čine Aramis, Portos i Atos? Vreme sad. Pomoćnik. Jao, jao, znaš sigurno, samo si se malo zbunio. Zaustavljam vreme. Pomoć, da li želiš da pretražimo ili da ti ja olakšam? Da pogledamo. Da pretražimo? Da, da. Može. Vraćamo 20 sekundi, dajte vamo pretragu. Sad, mili moj, pošto nam je vreme kišovito, da nam ova pretraga ne pokisne, da nam se ne pokvari, ja ću ti pridržati i ti ovde ukucaj. Da ponovite. Ja ću ponoviti, reći ću ti. Po kom nadimku je poznata družina koju čine Aramis, Portos i Atos? Bolje kucaj, družina Aramis, Portos i Atos. Mislim, ja bi tako ukucao. Portos. Evo ga, Aramis. E, izvolite. 3, 4, pozor! Sad! Ajde, nađi. Kakva je to družina, kako su poznati, kao šta, ko? Tu ti je, mili, pa sad, si, sad sam video i sliku i sve. Šta je to dole? Ajde, lepo si ukucao. Ajde, ajde, šta, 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 šta? Molim te. Ako ih ima trojica, onda su. Tri musketara. Kako? Tri musketara. Tri musketara je tačan odgovor, bravo, majstore! Ti si legenda. Našao si, vidi, 2 sekunde pred kraj. Bravo, majstore. Tri musketara, zaustavljamo vreme i restartujemo vreme. Daj pretragu. Ala je kiša krenula da bije. Znači ništa, morat ćemo sad brzinski. Idemo dalje, tri musketara, najpoznatije delo Aleksandra Dime. Dime, tako je. Idemo dalje, od pomoći imaš samo još, šta? Da lakšam. Da ti da. Ja olakšam. Tako je. Vadimo štopericu i idemo na pitanje broj 4. Pazi ovo, Ognjene. Astana je glavni grad koje azijske države. Vreme sad. Kazakstan. Astana je glavni grad? Kazakstan. Kazakstana. Tačan odgovor, majstore! Bravo, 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 bravo! Kako su dobar iz Geosa, a? Ovo je bilo koji stopa, jao, jao. Vidi, filmove ne gledaš, ali Geos ubijaš. Okej, okay, hoćemo dalje. Može. Vraćamo 20 sekundi, idemo za tebe. Pitanje broj 5. U pitanju je simbol jednog hemijskog elementa. A ti da nam kažeš, Ognjene, ba, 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 je simbol kog hemijskog elementa? Vreme sad. Ba, ba, ba. Imaš još i moju pomoć ako nisi siguran.
Ba. Još malo, 7-6. Da iskoristimo pomoć. Pomoć moja, zaustavljamo ovde vreme. Moja pomoć je takva što ću ti ja ponuditi. Tri odgovora, jedan je tačan. Može. Pazi ovo, Ognjene. Ba je simbol kog hemijskog elementa? Berklijuma, barijuma ili borijuma? Vreme neka krene sad. Pa, pod dakle, B. Berklijuma, barijuma ili borijuma? Pod B. Pod B? Dakle, šta? Ovo, barijuma. Da. Jesi siguran? Pa, jesam, valjda. Pa jesi. Pa dobro si siguran, tačan odgovor, majstore, jeste barijum. Ajde, zaustavi se. To, sluša me štoperica. Barijum, barijum, metal koji je dobio ime po grčkom nazivu za reč težak. Eto, idemo dalje. Jel čitaš? Pa, kako kad? Kako kad? Jesi čuo za Ernesta Hemingwaya? Nisam. Pa nemoj to da mi radiš. Si čuo za Starac i more, čoveče? E, pa to je napisao Ernest Hemingway. Ako nisi pročitao, obavezno pročitaj. To ti je jedna od mojih omiljenih knjiga. Znači, nije ni obimno što kažu, kratko je, brzo pročitaš, malo se zamisliš, tako da, eto. A mene zanima sada, Ognjene, na kom ostrvu se odigrava radnja romana Starac i more Ernesta Hemingwaya? E, sad, ako nisi čitao, želim ti puno sreće. Znači, na kom ostrvu se odigrava radnja Kubi. Romana Ernesta Hemingwaya? Kuba. Kuba? Da li je to tvoj konačan da. Odgovor? A što Kuba? Pa, tako mi je. Onako, a? Pa nije onako, tako, tu negde. Mislim. Tačan odgovor? Kuba! Kuba, Kuba, jeste, majstore! Možda si povezao što Ernest bio onako vezan za Kubu, volao je Kubu. Ne, ne, tamo pio čovjek samo mojito. Samo znači ti je javilo ti se, ko predskazanje. Kuba je tačan odgovor, majstore, mi smo završili druženje, a ti si osvojio 13.000 dinara, publiku majmo aplauz! Pa bravo, svaka čas, Ognjene, dobro je bilo, majstore, dobro je. Evo, ja ću ovdje vidjeti, da restartujem vreme, nama je počela kiša, dajte odmah pare, dajte brzo pare, tu je 13.000, uzimaj, begaj, vidimo se, prebrojat ćeš posle. Ljudi moji, šta da radimo? Ništa! Idemo dalje! I evo nas ispred spomenika narodnog heroja Branka Krsmanovića. U Paraćinu smo, kao što znate, i odavde krećemo u potragu za takmičarima. Lepo je, ljudi moji, samo nema sunca, ali šta da se radi? Evo nas ovde u parkiću. Most, reka, sve je tu, samo nema ljudi. Obožavam kad me Vladimir, naš dragi Joja, pošalje da snijam negde gde bukvalno nema žive duše. Evo jedan gospodin koji malo pre kad sam omaho me iskulirao, neće učestvuje ništa. Tako da evo, ja idem, ne znam ni gde idem. Idem u levo, pa ako nekog sretnem, naiđem, ništa, igraćemo se kviza. Dobro, lagano, ništa. Šta sad? Moram malo i da se prošeta. Ćao, druže, ćao, molim ti, izviniš ako ti uznemiravam. Jel imaš 18 godina? Mislim preko i to. Imaš? Ima. Sigurno? Da, sigurno. Jesi puno znanja? Pa jesam. Hoćeš to znanje da proveriš? Hoću, da. Majstore! Ja sam Uroš, kviz štoperica. Da li si možda ranije gledao ovaj divan, čaroban, ulični kviz? Pa jesam. Jesi, ti se sviđa? Pa... Pa iskreno, evo iskreno sad. Evo, ugaši kamere, iskreno kaži, ajde, slobodno. Jesi, dobro. Okej, okay. Hvala. Hvala ti, majstore. Pravila verujem da znaš? Znam. Tri pitanja za tebe u prvoj rundi, ali ne odgovaraš ti, nego odgovaraju pomagači. E sad, može da nam pomogne samo onaj, tu da vidimo šta im piše. Pazi ovo, ko je nekada nešto poručio na internetu? Si poručio nekada nešto online? Jesam. Jesi? Ništa, da nađemo nekog ko je poručio. Dobri gospodine, ja se izvinjam. Da li želite možda da nam pomognete? Da vas pitam, da li ste možda nekada nešto poručili preko interneta? Jesam, i uvek sam se prešao. Stvarno, uvek, pa nemoguće valjda. Jeste dobili predmet koji niste hteli ili možda nije bila veličina dobra? Pa šta nam, jedan utisak na slici i... A jedan je ovako uživo. A, to mi je žao. Ali da nam pomognete tako što ćete nam reći ko prema izreci vodi kolo kada nema mačke? Miš. Tačan je odgovor. Miševi kolo vode. Hvala vam mnogo na pomoći. Sve najbolje vam želim. Čuvajte se. Prijatno, prijatno. Face, gde ste face? Dođite svi koliko vas ima. Moram da vas pitam nešto jako važno. Znači, slušajte ovo, sad sam sreo vašeg profesora, rekao ako mi pomognete, dobit ćete peticu iz fizičkog. Okej, okay, šalim se, nisam sreo profesor. Ne znam ko je profesor, izvinite, nema. Sad da ne odde da kažete profesoru, pomogli smo Urošu i daj pet. Nego, da mi kažete, da li ste nekad nešto poručili online, ono preko interneta i to? Da.
Pazite ovo, može da bude kartonska, pandorina ili crna. U pitanju je šta? Kutija. Bravo, majstori! Koje imate sad čas? Nemamo čas, znači iz treninga. Znači iz treninga? Šta trenirate? Odbojku. Odbojku, bravo, majstori, kako vam ide? Odlično. Okej, ko je od vas libero? On igra najviše. Aj, ti sve? Pa, brate, i ja sve. Pa vi ste, bre, mlade nade naše odbojke, ali tako? Da. Živi bili, hvala vam na pomoći. Čujete se, čao, majstori, prijatno, čao, čao. A da li ste možda vi, gospodine, raspoloženi da nam pomognete? Zanima me samo da nam kažete da li ste nekada nešto poručili preko interneta? Ne. Ne, nikad u životu. Baš ništa. Kakav je meni. Kažu, takva karma. Ništa, nama treba neko ko je nešto poručio, tako da mi moramo da nađemo novog pomagača. Žena našla neke patike preko interneta. E, znači patike, ipak jeste. Jeste. Znači, to možete da nam pomognete. Onda, da li znate koje je ime Dele, jedan torbar i nosiljka za bebe? Kenguru. Kenguru, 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 kenguru. Hvala vam mnogo na pomoći. Divni ste. Pa, u suštini ja mogu da vam dam onako fist bump, može zagrljaj, pozdrav. Živi mili. Bravo. Sve najbolje, prijatno, prijatno. Evo, divan gospodin nam je pomogao. To je bio naš pomagač broj 3, tako da, mili moj, ti si osvojio... Ovdje novac! Stani, stani, Merkure, vidi. Znači, beži od mene novac, ja ne znam šta ti kažem. Beže pare, izgleda, idu u tvoje ruke. Pazi ovo, 3000 tvoje, zagarantovana suma. Idemo sad do štoperice, runda broj 2, da proverim tvoje znanje i da vidimo koliko ćeš osvojiti. Može? Može. Let's go. Hvala vam, divni publikume, hvala vam, hvala na ovom divnom aplauzu. I evo nas, kao što znate, runda broj 2 je pred vama. Sa nama je mladi, divni Ognjen, kako ovdje zovu u Paraćinu, The Fiery One. Pa ću vidjeti da li će on biti kao vatra brzo ovdje sve odgovoriti tačno ili će u želji izgoreti. Znači, kako kida moje me... Brate, čekaj, čekaj. Znači, ovo sam sad smislio u sekundi i... Ja ne znam. pa kao ono... ti si car Ognjene, evo ga. Hvala ti bre, ti mi daješ tu podršku meni koja treba. A sad slušaj ovo Ognjene. Idemo prvo pitanje za Ognjena. Kaže ovako. Koji naziv se koristio za mladu osobu koja uči zanat kod nekog majstora? Vreme sad. Pa znaš, sigurno odeš kod majstora, učiš zanat, pa budeš šta? Naprimjer, kod kolača, pa učiš, kod obućara. E, ovo je moj, kako? Ajde, znaš učenik, sigurno. Pa to, učenik, ali na druga reč mi treba. Ajde, ako nisi siguran, može i pomoć. Može pomoć. 3, 2, ajde ja pomoć, dobro. Od želja da ti olakšam. Može. Vidi ovako. Ti si rekao učenik. Jeste. Ali ova reč koja nam treba je na slovo š. Še, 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 g, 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 g. Vreme neka krene, meni, sad. Meni stao muzik, ja ne mogu. Ajde, ajde, še, še, gr, kako ide? Šegrt. Kako? Šegrt. Pa tako je, majstore. Šegrt. Čuo si za šegrta? Evo, to je taj aplauz koji nam je trebalo. Ajde, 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 ajde. Probili smo led, ajde, nema veze. Jesi sad dobar? Jes. E, prošla trema? Ba jes. Ajde, sad ćemo da vidimo naš kao. Lagano, dobro, dobro, nema veze, nema veze. Šegrt, odgovorili smo, ali priželjkivao si pitanja sporta. Da. Evo ga, može jedno fudbalsko pitanje? Može. Svjetsko prvenstvo u pitanju? Može. Ajde, pratio si svjetska prvenstva? Yes. Ok. Pazi ovako, Ognjene. Reprezentacija koje zemlje je pobedila na svjetskom prvenstvu u fudbalu 2022. godine. Vreme, koja sad... reprezentacija? Jest. Argentina. Jesi siguran? Jesam. 100%. Pa kako da nisam? Pa tačan odgovor, majstore! Argentine! Ajmo! Evo ga! Idemo, Ogi! Hoćemo dalje? Hoćemo. Znači, gledao si, sve si pratio, šta? Jesam. Okej. Okay. Ko je bio najbolji igrač svjetskog prvenstva? Pa Messi. Messi, bravo! A ko je najviše dao golova? Pa on i Mbappe. Ne, Mbappe, Mbappe. Mbappe, dobro, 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 idemo dalje. Novih 20 sekundi za tebe tu. Vidi ovo, Ognjene. Pitanje broj 3 za tebe glasi. Kojom umetnošću se bavi Denis Murić? Vreme sad. Jesi čuo za Denisa Murića? Nisam. Kako nisi? Denis Murić. Mogu pomoć. Može pomoć? Koju ćeš pomoć? Da izguglaš? Da. Ajde. Evo, ja vraćam 20 sekundi. Dajte vamo pretragu da vidimo... Da li će brat Ognjen uspjeti da nađe ovdje ko je Denis Murić? Čime se taj zlatni dečko bavi? Zeli kako sam? Pozdrav, pozdrav za Denisa.
Kad stisneš enter, kaži, jesi stisno, jesi, evo ga. Yes. I ja sam, ajde, šta radi? Glumac. Pa glumac, glumom se bavi, tako je, kolega glumac. To je tačan odgovor, evo sklanjamo ovde pretragu da nam ne pokisne. Krenula je kiša jako, hoćemo, stavimo kapuljače, mili moj. Može. Ajde da ne iskisnemo, idemo, pazi ovako. Prošli smo prva tri pitanja, idemo na pitanje broj četiri. Ali vidi ovo, ja ne znam što mi imamo kapuljaču kad možemo i kišobran, a? Pa možemo. Pazi ovu varijantu. Ako ima. Hvala. A, majstore, sve sam spremio. Ne može nas poremetiti ni Kako? Kiša, ni sneg, ni kijameti. E, si spreman sad? Yes. Evo ga. Sad, kad smo spremni, idemo na drugi set pitanja. Vraćamo 20 sekundi. Ognjene, da li ti znaš? Percheron je vrsta koje životinje? Vreme sad. Percheron. Percheron, jeste. Percheron je vrsta koje životinje? Da vidimo, mili moji, da li znaš ili ćemo iskoristiti pomoć. Imaš još samo preskok i to je to. Da li znaš Percheron, Percheron, dva, preskačem, jedan. Preskačem. Preskačem, mili, da ne bi završili druženje ranije. Vrsta konja. Eto, vraćamo sekunde. Dakle, ljudi, ako niste znali, Percheron je rasa vučnih konja koja je nastala u zapadnoj Francuskoj, delu bivše provincije Perš, po kojoj je rasa dobila ime. Obično sive ili crne boje, ovi konji su mišićavi i poznati po svojoj inteligenciji i spremnosti da rade. Eto, sekunde su vraćene. Pomoći, brate moj, više nemaš. Nema. Tako da idemo na peto pitanje. Nadam se da ćeš odgovoriti tačno. A ovo je neka oblast geografije. No. Kakav si s geosom? Pa nisam baš najbolji. Pa, ne baš dobro. Aj, sad ćemo da vidimo, možda ćeš ovo znati. Pitanje broj 5 za Ognjena kaže ovako. Bobotov kuk je najviši vrh koje planine? Vreme sad. Bobotov kuk. Bobotov kuk. Bobotov kuk. Da vidimo, da vidimo. Da li ćeš, brate moj, znati? Znati. Znači, čekamo. Možda. Aj, nešto da. Kaži. Konačno odgovor. Kilimanjaro možda. Nije, brate moj. Ta planina je ovde blizu nas, kod naših suseda Crnogoraca, a planina je Durmitor. Bobotov kuk, dobri moj, je najviši vrh Durmitora. Inače, visok 2523 metara. Okej, sad znaš, je li tako? Da. Si bio nekad na Durmitoru? Nisam. Obiđi tamo, Žabljak, Durmitor, sve to kako ide. Ovde se, nažalost, trenutno sa naše druženje završava. Ti si osvojio za garantovanu sumu od 3000 dinara. Ostalo ti je još jedno pitanje do kraja, ali to čeka nekog narednog takmičara. Dobri. Ja ću ti čestitati. Jel ti drago što si učestvovao? Yes. Nisi se pokajao? Nisam. Eto, pitanja su bila okej, ali dobro, vidi. Šta sad, mladci dečko, naučit će se svašta. 3000, dajte vamo kovertu. Evo je, dolazi, brate moj, Ogi, u tvoje ruke. Molim te da prebrojiš, da vidimo da li je tu sve. Hoćeš ja nešto ti pomognem, ti pridržim kišobran. Ne treba? Evo ga, okej. Ima tačno. Ima tačno. Ima tačno. Živi bio, u zdravlju da potrošiš novac. Čuvaj se i mi se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala. Možeš slobodno kod našeg reditelja. A ljudi moji, šta da vam kažem, malo je falilo da otvorimo sledeće pitanje. Evo, aplauz od Ognjenovih drugara. Mi ništa, restartujemo štopericu i idemo dalje. I to bi bilo sve za danas. Bilo nam je divno u Paraćinu, ali nažalost moramo da krenemo dalje. Mi se pakujemo i idemo put nekog novog grada, a vi nas pratite na Instagramu kako biste prvi saznali gde ćemo to biti. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.